I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. U današnjoj epizodi imamo Brawl Stars. I kao što vidite na mom svom akauntu, imam napokon Star Power za Nitu. Rekao sam da ovo, da ne mogu da dobijem Star Power i dalje ga nisam dobio jer sam ga kupio u shopu kad je izašao i sve. Tako da trotujem ovaj jedan boks, tako da ćemo njega da openujemo. Tu su dosta kartica i svega, nebitno. Uzet ćemo danas, nećemo igrati. Tu sad igrat ću jednu partiju s Nitom. Da vidim koliko će to delovati i sve. Znači, sad sam igrao jednu partiju, sad sam izgubio trofeje, čast timer i čast ne znam šta. I nebitno, znači, nije bilo klipova iz jednog razloga, a taj razlog je, znači, bukvalno mi je ovo puko telefon koji sam imao, s kojim sam snimao i sve. I on je bukvalno puko, ono, znači, i to nije puko u fazonu sada, pao mi telefon pa puko ekran, nego je on pukao bukvalno sam od sebe, pošto je meni neka telefon taj stari zabada, pa sam ja došao uzu izvadim tipa bateriju pa vratim pa ono, pošto logično toko ne radi ono, nije uradio ono jednom u životu ništa nije uradio. I mislim, i kad sam igrao Brawl Stars, čuo se krc na telefonu. Ja nisam znao, ja sam mislio prvo da je to mas, da je, nisam onaj poklopac pozadi što ide na telefon, da ja to nisam lepo stavio. Ali ja sam to zapravo lepo stavio, nego je ekran bukvalno se otvorio onako. Znači, bukvalno onaj deo što pokriva ekran, unutra je ono sve sranje. I to je bilo ovo, bukvalno otvorilo se. I telefon je izgubio ceo touchscreen je otišao i mogao sam se pozdraviti s tim telefonom. I nisam mogao da snimam, pošto nisam imao telefon i sve to. Ovaj se opet sjebo, zato što je znao da sam ja tu tužbu. I nebitno i sve to. I nisam mogao da snimam i sve. Imao sam telefon, ja imam zapravo još jedan telefon, pošto onaj zapravo telefon na kome... Kako on ima tako dobar range, jebote? Ma daj. Nebitno, znači na telefonu... Drugi telefon koji imam, pošto ja imao sam dva telefona, sad isto imam dva telefona. Ali onaj drugi telefon je zapravo iz 2013. 2014. On mi služi čisto zato što u njega mogu da učitam karticu, jer onaj drugi telefon nije teo da učita moju karticu i sve. I onda nisam mogao da učitam karticu i nisam mogao da ovo, da zovem, tako palimo internet i sve to. I to je to ono. I onda na njemu ne mogu da igram jer jednostavno on nije da ima mnogo stvari na njemu, nego ima malo memorije. I ja mogu bukvalno da obrišem sve i da igram Brawl Stars samo na tom telefonu i opet neću imati dovoljno memorije da ovo, kako se zove, da mogu da snimam, da objavim video i sve to će trajati godinu dana, ono. I fora u tome što sam ja onda odlučio, ono, a fuck, ono je, znaš, neću snimati tih 5 dana, jer 4 koliko me već nije bilo. I ja sam to, ono, bukvalno, trebao sam ovdje dobijem telefon, pošto idem na ekskurziju, i ne bih mogao sa tim iz 2014, kao što sam rekao da idem, jer ne bih mogao, ne se javljam, ne mora pazi na kredit. I pošto nisam na račun i sve moram da pazim na sve to. I to je baš bilo ono shit. Ne bi uspeo uopšte ono to da izvedem. Ne znam niti kako bi to izveo. Niti ono. Niti da ja odem tamo u inostranstvo pa da mi zabode telefon kao što stalno zabada. I odlučili su moji kao, pa aj kupit ćemo ti prvi telefon. Pošto ja do tad nisam imao baš telefone. Da kupujem, ja sam samo da dobijem, da kupujem i telefon. Nego se samo nasljeđivao telefone i tako to. Tako da, ono, to je još od ko zna koje godine, znači ceo život tako nasljeđujem telefone. I odlučili su, ajde kupit ćemo ti prvi telefon i ovaj prvi telefon je Huawei Y7 2019. Ovo. Boja je plava telefona, da je to baš nebitno. Gore ti imaju dvojica, da li moguće? Ovaj neće uspjeti. Gotovo. Goodbye. Pozdravi se sve. Čivo Shit. Če uspjeti ovo da izvedem. Ako ja ovo izvedem svaka mi čast. Uspjeću. Easy. Gotovo. Ajde. Predaj se druženo. I šta je ti sad uspjetim heal? Ništa.
goodbye. Pobjeda. Tako da ono. I sad na ovom telefonu, ono, baš je dobar telefon i sve. Iskreno, mnogo sam srećan. Jer ono, to je moj prvi telefon i donekle ja ću sad s ovim telefonom baš učiti da treba da se čuvaju stvari, jer ono, telefon je ono, nije nešto ni skupa, nije nešto ni jeftin, baš ono, mora da se pazi s njime. Također, dolazi nam novi update, novi Brawler, znači Brawl Talk, dolazi on. I to je, opet će biti Brawler na ovome, znači opet će biti Brawler na 6K trofeja, tako da to će biti do jaja. Ja za to vreme moram da vratim trofeje nekako na svim brawlerima. Igrat ćemo još Nitu. I, a nemam da imam. Mislio sam da je ovaj Brawl Ball, pošto bi Brawl Ball igrao. Ok, moramo da igram ovaj. Znači, i pa ne vezi, sad imam taj telefon i sve. Tako da ću sad moći sasvim normalno da snimam. Ovaj telefon i ne baguje toliko, kao što možete vidjeti koliko onaj baguje drugi telefon. Svi ste to vidjeli barem jednom u mojim klipovima ili barem jednom u onoj montaži. Znači koliko to ono, koliko se puta pojavi, koliko puta ovako zasjecka, onako. No ovaj telefon to ne, bukvalno ono, jer je to jedan od novih telefona. Ono, koliko ja znam, to jest ono. I sada, ovako ću malo da igram jednu partiju, dve, možda još ovu samu partiju. Jebote, prepadem. E, vid men, e. Ovo me nervira, zato što se kliže mnogo ekran. Ja to nisam navikao, zato što mi je onaj koji konj. E, zajebo me, brate. Možda je nije. Možda i nije. Goodbye. Fuck off. Da, zašto mi kliže mnogo ekran, ovo je nov telefon. I onda kad mi zakliže, brate, ona druže, kada se ne taloži ono kako jedem na onom drugom telefonu i se ne bi se klizalo ni da treba ni da ne treba. Kod imamo ono isključeno, bukvalno samo stoji jedno mesto nekad. Ali ovaj telefon baš ono kida. Znači, telefon još, ako vas zanima, on ima kao onu razmena boje. To je nije razmena, nego kako da kažem. Telefon pozadi ono na telefonu je zapravo drugih boja. Kao da i svetlije plavo ide u tamnije plavo. I mnogo da je AI izgleda. Također imaju ono za, kako se zove, ne znam zašto sa pričom za telefon, ali ono, nebitno. Znači, također, da, znao sam ima bende, nisam očekao da ima ništa drugo. Drža me ovaj primo, moram se udaljiti od njega. Da, zato što će ovaj primo. Beži. Tako, slobodio sam malo sebi mjesta. Nice, 5. Ovi, dovisim 2. Ću biti još jedna pobjeda. Potiću ja njih da se njih dvoje pobiju nekako. Ću biti nekako, evo ovdje ovako. Da, brate, onako koji kurac je to, brate. Što volim, brate. Duvaj ga, primu, kakva pičketina, brate, koji stream snajper. Znači, ono, nervira me, brate, što se, onako, ja se još pomerio da on mene ne puci, onako. Također, tu je ceo klub, tu smo svi, braće, nije vez. Imamo 54% baterije. I to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da ste živjeli, ako jeste, ostavite like, lupite subscribe, a mi se idemo u sljedećem videu. Kako ja sad ovo da pauziram? Jebote led.